Neka mesta se grade zidovima, a druga trenucima koji će se u njima desiti. Zato rasveta nije samo dekoracija. Ona stvara atmosferu u kojoj se najlepše priče dešavaju. Kada padne noć, Vila Vico otkriva svoje pravo lice. Pod svetlima bele rasvete, eksterijer postaje živa kulisa. Magična scenografija za vaše najvažnije događaje. Jer ovde svetlo ne služi samo da osvetli prostor. Ono stvara doživljaj u kome svaki zagrljaj, svaki ples, svaki osmeh i svi susreti dobijaju pravi sjaj. Veleb. Najvažnije, svetlošću istaknuto.